pure. Sad ste ga polomili, lego je tamo. Ajde, ajde, krenuo. Pazi da ne padne i taj drugi na vas. Neće, da. E, ajde, zavljaj ga tamo, da tuši dole. Tu ne bi lagi molim. Ja da zvodam se tako dobro. Ovdje ćemo sredati. Krenemo možu, gledaj, stekaj. Možu u snapu, tepu, odavljaj. Ne, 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 ne. Gledali mi malo, nema nikog. Ali baće na statu.